napravim sebi kućicu. Eto, a na đubretu sam našla idealnu kutiju. Da je otvorim. Šta? Pacov? Odakle ovde? O, kako je sladak. Fibi, plašiš ga? O, ne boj se, mali. Kako si dobar. Vidiš, Fibi, nemaš čega da se plašiš. Uzet ću ga sebi. Dobro, idi prošetaj, a ja ću početi da pravim kuću. Dakle, uzet ću nož i od kartona ću iseći sve potrebne delove. Aha, tako je. Odlično mi ide. Dakle, i ja ću imati 3 sprata. Aha, super. A sad ću zalepiti travku. I obavezno mi treba krov. Gotovo. A sad ću ofarbati svoju kućicu u belo. Imam belu farbu i malu čepkicu. A da, to će dugo trajati, ali nema veze. Ja nigde ne žurim. A bitno je da će biti mnogo lepo. Polako. Aha, super. Ostalo je još malo. I unutra ću sve obojiti. Eto, moja kućica nije ništa gora od Fibine. Sjajne. Seme, dođi. Ofarbaj mi kućicu roze. Da, naravno, gospođice. Već sam pripremio farbu. Kakva lepa roze boja. Odlično. Da, to je baš ono što sam htjela. Odgovara mi. O, kako lepo curi. Svaka ti čast, Seme. Hvala. Dalje ću sama. Uzmi platu. Sada ću dodati lepe okvire na prozore. Aha. Zatim zlatan krov. I krunu pravo u centar. Jer sam ja kraljica. I moja lutka isto. Fibi, tvoja kućica baš lepo sija. Nema veze. I ja ću napraviti lepu fasadu svoje kuće. A za početak ću zalepiti crvene kvadratiće na nju. Kao da je od cigle. Da, tako je. Odlično sam smislila to. A krov će biti raznobojan. O, predivno. A dodat ću još par ukrasa. I lepu mašnicu. Preslatko. Moja lepa, bogata Barbika će živeti u ovoj kući. O, moja Barbika nikada u životu nije živela u ovako ogromnoj kući. Biće zabavno. Jao, ne sviđa mi se tvoja siromašna komšinica. Gladna sam, poješću sladoled. Kako je ukusan. O da, obožavam. O, već sam sve pojela. Štapić ću baciti. Šta je to bilo? O, drveni štapić. Odlično, treba će mi. A sad ću ga ofarbati. Tako je. A zatim ću ga zalepiti na karton. Ponovit ću tako nekoliko puta i ispašće šareni pod. Super. A zatim ću uzeti sunđere. Od njih mogu napraviti lepu fotelju. Ne treba nešto dodati. Dobro, žrtvovat ću majicu da bi fotelja bila lepa. Eto, ovako je mnogo bolje. A šta? Fotelja od sunčera? Što je? To je super ideja. Nedostaje mi mali komad majice, ali zato imam lepu fotelju za moju Barbiku. A sad ću sastaviti Rubikovu kocku. To će biti lep stočić za kafu u dnevnoj sobi. Na njega ću staviti kaktus, a na pod ću staviti tepih. Okačit ću slike i police. O, da, postalo je mnogo lepše. Dodat ću nekoliko detalja, a zatim ću išarati zidove. Super! A baš sam kreativna. O, čekajte, imam sat. Okačit ću ga na zid. Da, tako je. A na drugi zid ću okačiti štivaljke. Na njih ću pričvrstiti odeću moje Barbike. Eto, predivno. Sve je uspelo. A šta je kod Fibi? O, kako lepo. Htjela si da kažeš luksuzno? Da. A moja Barbika ima sve najskuplje. Ovdje je najskuplji namještaj od dizajnera. Zlato i dijamantski luster.
Sasvim sam zaboravila. Seme, donesi travnjak. Napravit ću lepo dvorište za moju lutku. Da, tu će biti zlatna ograda i obavezno crveni tepih. Moja Barbika će biti prava zvezda, kao ja. Eto, tako je. Dobro, nema veze. I ja mogu da napravim ogradu, a bit će od štapića za sladoled. Treba ih samo zalepiti među sobom i pofarbati. Super, ispalo je prelepo. A na travnjaku ću napraviti stazu od kamenja. Da, moja Barbika nije tako popularna, ali je sigurno srećna. Ajoj, kakvo siromaštvo, fuj. Ideja! Uzet ću karton i iseći vrata. Da, tako je. Stavit ću ih pravo u sredinu da podelim sobu. Dalje jednu polovinu sobe ću ofarbati u žuto, a roze i plavo. Obožavam te boje. Da, gotovo. Nastavit ću. Sada uzimam moje Lego kocke. Napravit ću od njih kanu. Sačekajte, sad ćete sve vidjeti. Još malo, eto, uspelo je. Stavit ću na nju što više patkica, a na zidu će biti poster sa patkom. Tu će biti WC šolja i Lego čovečulja koji drži papir. Stavit ću još veš mašinu, a tu će biti korpa za veš. Wow, moja Barbika sada ima svoje kupatilo. Ostalo je smisliti nešto za drugi deo sobe. Čekaj, ja već znam. Potrebne su mi novine i seđit ću iz novina lepe fotografije i slike. Da, ovo mi odgovara. I ovo isto. A sada treba zalepiti sve na zidove. A na pod ću staviti mekani žuti tepih. Zatim krevet. A tu će biti noćni stočić. A još ću okačiti par polica. I obavezno treba napraviti balkon sa cvećem. O, to je divno. Eto, napravila sam prelepu spavaću sobu. Opet je napravila sobu od đubreta. Kod moje Barbike je sve najbolje i najskuplje. Ali ove roletne ne valjaju. Bolje da napravim tobogan pravo u bazen. Moja lutka će se buditi i odmah spuštati u bazen. To je baš cool, zar ne? Hajde da vidimo. O, da, predobro. Jao, tako sam umorna. Želim da odspavam malo. Seme, pokrij me čebetom i dovrši za mene kuću. Naravno, gospođice Phoebe. Na 3. spratu će biti spavaća soba. Stavit ću krevet, okačit ću sliku i staviti noćne stočiće, tako je. A ja ću okačiti ovaj lep ukras na zid. O, da, zalepit ću figurice medvedića i sladoled. Na 3. spratu će biti soba za žurke. Tu će uvek puštati muziku DJ. O, tako je cool. Hajde da se zabavljamo, hej! Oho, Barbika Phoebe sigurno želi da dođe na ovu žurku. Roxy, a može li ova Barbika da dođe kod vas? Šta? Ona? Pa naravno da može. Hajde da se zajedno zabavljamo. O, kako je veselo. Super! Šta je to? Kakva je to galama? Pravite žurku? Bez mene? Pa to je super! Ja obožavam da plešem! Hajde da se zabavljamo! Devojke su završile. Nešto fali. O, tačno. Dođi kod mene. Slušam, gospođice. Ofarbani dvorac. Radi. Razumeo sam vas. Odmah krećem. Vaš dvorac će biti najlepši i veoma skup. Dodat ću što više zlata, tako je. A sad ću uzeti roze farbu. Da, ova boja je prelepa. Siguran sam da će vam se dopasti. I gotovo. Kako vam se sviđa, gospođice, ili?
Oho, to je još bolje nego što sam zamišljala. I evo još nešto. O da, obožavam drago kamenje. O, hoću i ja. Marš odavde, komšinice. Ovo nije za tebe. Ukrasit ću svoju kuću sa ovim. Da, ovako izgleda još skuplje. Oduševljena sam. Jao da, i treba mi obavezno kruna. O, lepota. Sviđa mi se. A? Šta je ovo? Prestani odmah. Je li to farba? Da, odlučila sam i ja da farbam svoj dvorac. Ovo je jako zabavno. Baš mi se sviđa. Tada, gotovo. Ali to još nije sve. Čekajte da nađem nešto. O, evo ga. Da, to mi odgovara. Dakle, došlo je vreme da ukrasim dvorac. Da, neka nije toliko skup, ali sigurno će biti lepši. Vidjet ćete. Da, tako. Još par dodira. Super. Zadovoljna sam. Vidi, gledaj. Što je to sa njom? Odmah sredite me. Tako je bolje. Izvolite, ovo je za vas. Baš vam hvala. Da, nema na čemu. Dakle, moja draga, pogledaj kakav dvorac sada imaš. O da, moja lutka je oduševljena. I moja isto. O, kakva lepa fontana. Stavit ću je ovdje. Nadam se da će se moje lutki svidjeti. O, kako si lepa. Ja obožavam te, jel znaš? Šta? Pa šta? A bolje pogledaj ovo. Sad ću ja napraviti svoju fontanu. Da, to je baš moćno. I moja lutka je oduševljena. To je najvažnije. Cool. Jesi vidjela? Ova fontana je bolja. To je smiješno. Kod mene. Šta je bilo? Okrenite dvorac. Može, bit će urađeno. Pritiskam. O, da, to je zaista super. Okej, vreme je da odaberem interijer. Krenut ću od prvog sprata. Mislim da je ovaj pod najbolji. Odličan izbor. Da. Hajde da nastavimo. Uveravam vas, imat ćete najskuplji, najbolji i najlepši interijer. Okačit ću zavese, staviti modnu pistu, lusteri i tepih. Da, to će biti najbogatiji dvorac na svetu. Pa, gospođice, kako vam se sviđa? O da, to je baš ono što sam htjela. Izvoli, dođi kod mene, moja lutkice. Pogledaj kako je ovdje divno. O da, drago mi što ti se sviđa. A evo tvojih prijatelja. Ćao svima. Hajde da odsviramo prelepu muziku. Vaš dvorac je veoma lepi i vi ste lepi. Hvala, baš mi je drago da čujem to. Muzika je prelepa, bravo. Ovakva smešna priča. Smiješno. O, kakva dobra žurka. Hajde, mala, idi kod njih zabavit se. Zdravo. Gde si pošla u takvu odeći? To je presmešno. Ne plači, mala. O, tačno. Sad ću uraditi nešto zanimljivo. Fuj, ovo nam ne treba. Uzet ću lizalicu i pen. Da, to je ono što mi treba. Istopit ću lizalicu. Super! A sad ću napraviti lep pod. Da, gotovo. A vreme je da pojedem nešto.
Ovo mogu zalepiti na zidove. O, izgleda baš dobro. I stavit ću zvučnike. Ovo ide ovdje. A ovo ću okačiti na plafon. O, tačno. Treba će mi moja čarapa. Skinut ću je i napuniti peskom. Aha, tako je. Eto, dobili smo super vreće za sedenje. Drugari, došlo je vreme za muziku. Hajde da plešemo. Oh, ne mogu da verujem, ova žurka je predobra. Ova muzika je stvarno dobra. O, da? Jao, i meni se pleše, to je jako zabavno. Ej, Fibi, dođi kod nas. Šta? Nema šanse. Dobro, ne moraš. Sad ću te očešljati. Tako je. O, kako mi se spava. Jao, jadno. Sad bih neku mekanu posteljinu. Da, shvatila sam. Znam šta da radim. Sad ću napraviti za tebe svetlu i udobnu spavaću sobu. A vreme je da napravim krevet. A bit će mnogo sladak. A veruj mi, imat ćeš najbolji krevetić na svetu. Na njemu ćeš moći da se odmaraš. Svidet će ti se. Aha, krevet je spreman. Dodat ću čebe i jastuke. O, da, ispalo je super. Sve spremno. O, šta je to? O, kako si sladak. Divno. Čekajte, a tako? Da. Lezi, moja draga. Odmaraj se. A ja ću u međuvremenu napraviti udobno mesto za našeg novog prijatelja. Da, što više zelenila, bit će bolje. Stavit ću ogradu i eto. Cool. Lutkice, sad imaš novog prijatelja. A nadam se da će ti se dopasti. Što? Wow, to je super. Imam kućnog ljubimca. Preslatko. O, to je divno. A šta? Kako ti se sviđa, Sheila? Pogledaj kakva prelepa spavaća soba. Moja lutka čak ima i garderobu. O, da. Šta misliš, draga? Jeli? Wow, ovo je divno. I meni se jako sviđa. A, dobro, što su svi zadovoljni? Ne, ovo nije to. Ne, bre. Da, ovo je baš ono što mi treba. Sad ću napraviti pravi bazen. Ovo će biti prelepa zona za odmor. Dodat ću par detalja i to je to. Sve spremno. Moja lutka će moći da uživa tu. Da, hvala. Ovo je vaša plata. Super. Dakle, draga, a vreme je da plivaš malo. Uživaj. O, da, to je divno. A dakle, a zalepit ću ovo ovdje. Aha. A sad mi trebaju sunđeri. Evo ih. Od njih ću napraviti lep kauč. Cool. Baš mi se sviđa. Dodat ću sto, cvetić i uključit ću video. Ovo je tvoja soba za uživanje, Lutko. Odmaraj, draga. O, kakav dobar video. Super. Drago mi što ti se sviđa. Wow. Sheila, možemo li mi kod vas? Pa naravno, hajde. Ovo je zaista zabavno, baci et. Vidi naše